Čujmo sveto evanđelje. Hvala svima i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Hvala tebi, Gospodi, slava tebje. Pazimo. U vreme ono posla Isus učenike svoje da uđu u lađu i idu pre njega na onu stranu, dok on otpusti narod. I otpustivši narod, pope se na goru da se nasamo pomoli, a nasta veče i bejaše onde sam, a lađa beše već nasred mora, ugrožen od valova, jer bejaše protivan vetar. A u četvrtu stražu noći otide k njima Isus hodeći po moru, i videvši ga gde ide po moru, učenici se uznemiriše go boreći, to je utvara, i od straha povikaše. A Isus im odmah reče go boreći, ne bojte se, ja sam, ne plašite se. A Petar odgovarajući reče mu, Gospode, ako si ti, reci mi da dođem tebi po vodi. A on reče, hodi. I izišavš iz lađi, iđaše Petar po vodi, da dođe Isusu. No videći jak vetar, uplaši se, i počevši tonuti, povika govoreći, Gospode, spasi me. I odmah Isus, pruživši ruku, uhvati ga i reče mu, maloverni, zašto posumnja? I kad uđoše u lađu, presta vetar, a oni u lađi pristupiše i pokloniše mu se govoreći, vaistinu si ti, sin Božiji. I prešavši dođe u zemlju Genisaretsku. U vreme ono podiže Isus oči svoje nebo i reče, Oče, došao je čas proslavi sina svojega, da i sin tvoj proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao daruje im život večni. A ovo je večni život da poznaju tebe, jednoga istinitoga Boga i koga si poslao Isusa Hrista. Ja te proslavih na zemlji, delo svrši koje si mi dao da izvrši. I sada proslavi ti mene, Oče, u tebe samoga slavom koju ima doh u tebe, pre nego svet postade. Objavih ime tvoje ljudima koje si mi dao od sveta, tvoji bejaku pa si ih meni dao, i tvoju su reč održali. Sad razumeše da je sve što si mi dao tebe, jer reči koje si mi dao, dao sam njima, i oni primiše i poznaše zaista, da od tebe iziđoh i verovaše da me ti posla. Ja se za njih molim, ne molim se za svet, nego za one koje si mi dao, jer su tvoji. I sve moje tvoje je, i tvoje moje, i proslavio sam se u njima, i više nisam u svetu, a oni su u svetu i ja dolazim tebi. Oče sveti, sačuvaj ih u ime tvoje, one koje si mi dao da budu jedno kao mi.
dok bejah s njima u svetu, ja ih čuvah u ime Tvoje, one koje si mi dao sačuvah, i niko od njih ne pogibe, osim sina pogibli, da se ispuni pismo. A sada dolazim tebi i ovo govorim na svetu, da imaju radost moju ispunjenu u sebi. Hvala tebi, Gospodi, slava tebi. Svima Otca i Sina i Svetoga Duha, braća, čuli smo poruke Svetog Tihona Zadanskog, dva apostola, dva evanđelja. I ovom jednom apostolu, apostol Pavle kaže, sve što gradimo, da gradimo na Hristu. Ako je Hristos osnova i temelj, onda će svaka građevina uspjeti. Bilo šta da gradimo. A šta to znači? Da treba znači da živimo u zakonu Gospodnjem. I da ne gradimo ništa na grehu. Svaka kuća sagrađena na grehu ljulja se. To je kuća na blatu, koja je temelj postavljena u blatu. I onda kad najđu vetrovi, kad najđu vode, što kaže, kad najđu iskušenja, takva kuća ne izdrži. Takva građevina se sruši. Takvi su naši brakovi, kad se uđe sa svim gresima u brak, bez jednog jedinog, bez jedne ispovesti, iskrene. Znači, uđemo sa svim što smo i nakupili do tog braka, i muž i žena, pa kad đavo počne brtiti naplaće, onda brak propadne za 6 meseci, pre nego što se pojedu darovi od venčanja. Ako hoćemo da bude brak dobar, onda treba da se ispovedimo pre toga, da se očistimo, da se pričestimo, a onda je to kuća na kamen. I tako, znači, sve što gradimo, da bude na kamen. Onda u drugom tamo apostolu kaže apostol, treba da se ispunjavamo blagodaću, a ne jelima, od kojih nećemo imati nikakve koristi. A pogledamo nas i naše običaje i naše. Mi čekamo da se završi liturgija, pa da se najedemo i napijemo. Mi čekamo da se da završi praznična služba, pa da idemo da se najedemo i napijemo. Mi idemo na slave da se najedemo i napijemo. Ovde se ne zove, nije se zvala slava, nego pijanka. U ovom kraju, znači idemo na pijanku. Znači, koliko smo mi, što kaže, daleko od toga i zaboravili da je to jedna duhovna stvar, da to ima jednu vrlo važnu duhovnu dimenziju i da je važnije to što će duša da se nahrani i tako dalje. Dobit će i za spremanje slave će dobiti blagodat oni koji spremaju s ljubavlju, bez roptanja i oni koji pojedu isto sa zahvalnošću i bez prejedanja. Ali će on daleko veću blagodat dobiti ako to duhovno proslavljajući, ako se mi pripremimo i postimo za svoju slavu, ako se pričestimo, ako naučimo tropar naše slave, pa ga stalno sa sobom imamo i izgovaramo kada je teško i tako da onda će naša slava doći i pomoći će nam. Slava naša, naš svetitelj može iz pakla čoveka da izvadi kolika je njegova sila i slava, ako ga slavimo na pravi način. U prvom evanđelju Gospod je otišao da se pomoli na goru, a apostoli su krenuli da veslaju uz vetar, da idu iz jednog mesta u drugo mesto i Gospod nije skočio, oni su se mučili, što kaže i verovatno se i molili i zavapili, ali kaže Gospod nije došao u prvu stranu da im pomogne, ni u drugu stranu, ni u treću stranu, nije došao u četvrtu. Šta to znači? Pa znači Gospod hoće da se i mi malo pomoćemo, znači ga zovemo da nam završe petlu i ne znam za neku glupost koju sami možemo da uradimo. Nego treba da ga zovemo kad baš ne možemo. Sve što možemo mi treba sami da se potrudimo.
Čim tako su Jevreji imali podeljen dan na dan i na noć. U danu je bilo 12 sati, znači, a u noći je bilo znači, od 6 uveče do 9 prva straža, od 9 do 12 druga, od 12 do 3 treća i od 3 do 6 četvrta straža. Znači, Gospod je onda tek došao. Tako i mi treba da se, znači, kažu, u nemoći se sila Božja poznaje. Pa zašto? Pa Gospod, pusti malo da i mi plivamo, da se i mi malo poborimo, da nešto uradimo. A šta mi radimo? I decu razmažemo, nemoj sine, slučajno da radi, da ti mama skuva kaficu u 40. godini, pa samo ti uči, mi završi fakultet u 50. pa ćemo vidjeti, da oženimo do 60. i tako. Pravimo od dece debile, razmažene, što kaže, ne damo im da se bore. I malo dete, moramo da pustimo, što kaže, u određenim situacijama, da bi nešto naučimo. Jer strah je protivnik znanja, znači, dete se prvo boji da prohode, zato što se boji da se padne. Pusti ga kad padne 10 puta, više se neće bojati, pa će prohodati. Tako, znači, moramo da se borimo i da se trudimo i da uradimo sve što mi možemo, a ono što ne možemo, e onda da se ne bacimo u brige i u očajanja, nego da to prepustimo Gospodu. Tu kažemo, Gospode, ovo ja stvarno ne mogu, prepustimo ruke Tvoje. I onda nema tu, što kaže, ovo sve nas odlači u maloveri i neveri. Zato što mi, kako, što kaže, počnemo da se brinemo, onda smo rasejani, naša molitva je rasejana. Znači, ako počnemo da osuđujemo, taj smara dosude, ali ne da našim molitvama se uzdignu ka Gospodu. I mi se molimo, ništa se ne dešava, šta se dešava, pa mi postajemo maloverni i neverni. I onda đavo hoće da nas vrati, da nas izbaci iz crkve, da nas vrati nam ljutinu i baci u očajanje i tako da se skontra život sa samoubistvom. Svaki njegov put je na tu stranu. Znači, tu treba da se potrudimo. I onda je Gospod, što bi je došao hodeći po vodi, i apostoli su uplašili, misli da je utvara, i Gospod odmah, kad bi se ne bi plašio, kaže, ne bojite se, ja sam. I onda Petar, koji je bio prvi od apostola, uvijek želeo da bude prvi sa Gospodom, i prvi pored njega, i prvi da mu pomogne, on je tražio, kaže, da mu Gospod da, da hoda po vodi. Ne da bi se pravio važan, nego prosto, eto, on je uvijek želeo da bude odmah sa Gospodom. I Gospod mu je blagoslovio. I kaže, Petar da hodeći po vodi, kaže, vide kako je jak vetar i uplaši se od vetra, kaže. A more predstavlja daleko veće iskušenje nego vetar. I kaže, uplaši se i počne da tone. I takvi smo i mi, što kaže, mi smo na buri stalno ovoga života. I treba da imamo vere u Gospoda. I Gospod će nas uvek od te bure spasiti. Kao što je ušao u čanac, će neko prestani, učuti i gotovo, nestala je bura i sve to. Samo Gospod može to da uradi u našim životima, niko drugi. Ali mi treba da se na tog Gospoda oslonimo. A tako i mi. Znači, prevazićemo neke velike iskušenje u životu i onda, hop, padnemo na mala, kao Đura Jakšić kad prođe celu Knez Mihajlovu i kaže, nisam ništa popio, sad da se častim jedno pićence u zadnjoj kafani i onda se napije da i tako da je. Znači, prevazit ćemo velike iskušenja, onda patimo na male. Tako je Petar pao, a Gospod je tu. To je bio i predznak njegovog, što kaže, odricanja od Hrista kasnije. Znači, a zašto se Petar odrekao, koji je toliko volao Hrista i toliko je u svim čudima je Petar bio na prvom mjestu. Samo zato što se oslonio na sebe. I što je rekao, ako svi se odreknu, ja se neću odreći. Nije rekao, pomozi mi, Gospode, da se ja ne odreknem. Nego je se oslonio na sebe. I onda ga Gospod pustio da padne u to odricanje od Hrista. I Gospod mu je naravno oprostio, jer mu je unapred rekao, na tom kamenu sa zidiću crkvu svoju vrata pakla neće nadvladati. Petar sam sebi nikad nije oprostio to. Petar je stalno plakao zbog toga odricanja na mnogim ikonama.
Petar se slikao sa crvenim očima. I mi, braći i srce, razekamo. Mi smo se odrekli ne tri puta, nego 3333 puta, svako od nas i još više. Svaki put kad grešimo, mi se odrečamo. A da se kajemo, kao Petar, slabo. Gde su naše suze? Sveti oci kažu, ako ne teku suze, teče će krv. Treba da se kajemo, da se probudimo, braći i sestre, i da se okrenemo, da slušamo. Evo, kako kaže na početku Sveti Tihon Zadrinski, crkva je isto lečenište, znači najveći lekar je Gospod. Gospod leči od duhovnih, duševnih bolesti. Ali kako leči? Kad mi uđemo u istinsko poslušanje. Ako smo došli kod lekara i pitamo ga kako se izlečimo, treba i da poslušamo. A ne da radimo ono što mi mislimo i da čitamo na Google kako da se lečimo. Thank you.